tvoja slika je na bilbordu. Koji su bili tvoji prvi utisci i raspoloženje kada si video ovaj bilbord? Pa naravno, imati tu čast da budeš na bilbordu u centru grada je stvarno veoma dobro, a moji utisci su pa iznenađenje i veliki ponos. Koliko je bilo teško, da kažem, popeti se na bilbord? Pa ne mogu da kažem da je bilo lako, ali nije bilo ni teško, zato što školovanje i takmičenja za mene nisu predstavljala grešku, niti neki napor, tako da sve sam radio sa zadovoljstvom i ovo su najbolje godine, tako da nije bilo, da kažem, ono. A kako su reagovali tvoji roditelji i prijatelji kada su te videli? Pa sa velikim iznenađenjem i radošću i svi su, da kažem, poštovali, cenili i hvalili. Kaži mi, kako si gradio sebe kroz školovanje i da li si imao neki svoj poseban način rada? Poseban način rada sam imao, to je, da kažem, moj životni moto, a on glasi, ako može taj neko, zašto ne mogu ni ja? A kako sam gradio sebe, pa da kažem, kao i svaki srednjoškolac, samo što sam malo više ulagao u školovanje. Da li si imao neke predmete koje si posebno voleo? Programiranje mogu da izdvojim kao omiljeni predmet, zato što ti je planiram da se bavim u životu, tako da programiranje je jedno. Postoji na latinska izreka, ne učimo za školu, već za život. Sugestivno pitam da li je to bio i tvoj moto? Na neki način jeste, pošto, da kažem, svako ko uči za sebe i za život kasnije, će je bolje da uspene gore što uči za školovanje, za osnovu. Ti se sada nalaziš na jednoj životnoj prekretnici, kako si ih savladao? Savladao sam je zajedno sa roditeljima i prijateljima koji su uvek bili tu uz mene da mi pomognu u svemu i mojim odlukama. A na koju stranu krećeš dalje? Pa, razmišljao sam da li da to bude inostranstvo ili ipak Srbija i na kraju, da kažem, prevagnula je ta strana inostranstva, tako da verovatno ću da idemo inostranstvo kasnije u školu. Kaži mi nešto o sebi van škole, šta voliš, koji imaš hobi, šta čitaš, šta slušaš? Pa trenirao sam waterpolo, trenutno u teretanu idem tako, volim da vozim bicikl, nisam baš neki čitalac, tako da... I za kraj mi kaži, koji je neki tvoj savjet ili želja da poručiš drugima? Savjet ili želja, pa kao što je bilo u pitanjima, da nikad ne treba da se uči za ocenu i za školovanje, već za život i za sebe. To je ono najbolji savjet.